Ovo je Magdalena Popović, rođena je pre 3 meseca. Upravo ona je 200. beba koja je rođena u Obrenovcu od kada opština Obrenovac dodeljuje novčani iznos od 5.000 dinara za svaku rođenu bebu. Predsednik opštine lično je roditeljima male Magdalene uručio poklon. Magdalena je naše 200. dete u Obrenovcu i ja sam zaista presrećan što je praktično uduplan broj beba od kad je moj mandat počeo. Sad, da li je to zbog ove mere, ja ne znam, ali u svakom slučaju mi ćemo s ovom akcijom nastaviti i u narednim godinama i nadamo se da će se plač beba čuti širom našeg grada i u svakom dvorištu. U ime porodice Popović-Mitrović opštini se zahvalila majka male Magdalene. Moja ćerka se rodila pre 3 meseca. Čula sam za tu pomoć na televiziji. Danas me je obišao predsednik opštine Obrenovac i hvala mu za to. Mnogo mu hvala. Živimo kao podstanari, ovih 5.000 što smo dobili od predsednika potrošit ćemo na hranu i pelene za dete. Jednostavno nisam verovao da će ćerka, moja Magdalena ćerka, biti 200. po redu i da će predsednik ovo doći da nam da tu pomoć. Jer jednostavno ona je skupljala te papire, nisam verovao u to. Skupila je papire i hvala predsedniku, hvala Obrenovačkoj opštini. Ovaj susret mladi bračni par pamtiće ne samo po novcu koji su dobili za rođenje deteta. Naime, oni već izvesno vreme žive u teškim uslovima bez šanse da se zaposle. I taj problem je tokom ove posete rešen. Kad ste na terenu non stop, onda vas malo i Bog prati. Evo, ja sam jutros od profesora Zlatanovića iz poljoprivredne škole dobio upit da li mogu da vam obezbedim jednog pekara za odeljenje pekarsko koje je u njegovoj školi i sad se ispostavilo da je tata pekar bez posla. Neverovatno, prosto, eto, to je sudbina. I on će ići sad u poljoprivrednu školu tamo da se zaposli, jer to je tako, eto. Neverovatno, ali istinito. I presrećan sam i zbog toga, i zbog Magdalene, i zbog cijelog ovog događaja današnjeg. Nakon ovog susreta, život porodice Popović je promenjen. Magdalena i njeni roditelji od sada će biti bezbrižni.